Došao je i taj dan. Nova ja, nove odluke, najluđa noć, želje, čestitke, pozdravi. Doduše, za mnoge je i najluđi dan, pošto zbog korone neće hteti ili moći da ostanu na žurkama nakon 20 časova. Za one koji planiraju celonoćne provode, evo naših predloga, bar za Beograd, Novi Sad i Niš, gde su naši novinari Vladimir Radojković, Milana Kadrić i Dragana Cvetković. Prvo, kako i red nalaže, idemo do Srpske prestonice. Pa, Vlado, koji je tvoj predlog, gde otići u Beogradu večeras i, naravno, da li su vam stigli Slovenci i Bugari? Tamara, ne samo Slovenci i Bugari koji su za praznike uvek među najbrojnijima iz okruženja, već su u prestonicu Srbije stigli i brojni drugi gosti iz zemlje i inostranstva, pa su procene da Beograd broji oko 100.000 posetilaca. Za razliku od prethodne godine, kada zbog odluke nadležnih nije bilo masovnog okupljanja, ovaj put će doček biti organizovan, pa će Beograd biti jedna od retkih prestonica Evrope koja i tokom pandemije priprema slavlje u susret novoj godini. Ovde ispred Skupštine Srbije poslednje pripreme su u toku gde će biti priređen veliki koncert, ali to neće biti jedino mesto na otvorenom gde se proslavlja, već će po prvi put proslava biti organizovana i u Beogradu na vodi. Pored koncerta organizatori su pripremili i vatromet, a osim vatrometa svetlosna atrakcija bit će i lasersko osvetljenje Kule Beograd. Bogat je muzički program, brojni izvođači se pripremaju za večerašnji nastup. Ovde ispred Skupštine Srbije nastup Kupiće Sara Jo, Marija Šerifović i Jelena Karleuša, dok će na Sava promenadi nastupati Saša Kovačević, Goran Bregović i Tifa. Da sve protekne u epidemijski bezbednim uslovima, gradska vlast je pripremila 50.000 maski na ulasku u koncertne zone, postavljene su dezo barijere, a moguće je i antigensko testiranje. Poštovanje mera kontrolisaće i preko 30 patrola komunalne milicije, ali će na terenu biti i nadležna sanitarna inspekcija Ministarstva zdravlja i nadležne gradske inspekcije. Glavni zadatak nadzora biće kontrola COVID propusnica koje su neophodne za ugostiteljske objekte posle 20 sati, ali će se proveravati i upotreba pirotehnike i nelegalni taksi prevoz. Za skupove na otvorenom nisu potrebni COVID certifikati, ali su maske obavezne. Pored dočeka na otvorenom, proslave će biti organizovane i u restoranima. Međutim, prema nekim procenama, oko 40% ugostitelja u glavnom gradu večeras neće otvoriti svoja vrata. Sem nekih lokala, u centru grada biće zatvoren i saobraćaj, a već u ovim trenucima veliki broj linija gradskog prevoza saobraća promenjenom trasom. Naše želje za narednu godinu nisu promenjene. Sve najlepše iz Beograda. Studio. Hvala, Vlado, na ovom uključenju, a sada da čujemo šta čeka žitelje prestonice kulture. A to će nam reći naša Milana Kadrić i njena gošća. Milana, da li je sve spremno? Baš kao što si rekla, Novi Sad ovu 2022. godinu dočekaće onako kako mu dolikuje, na jedan kulturan način, i to sve zahvaljujući Evropskoj prestonici kulture 2022. godine. Kao što imate priliku da vidite, ove godine se nismo uključili sa Trga Slobode zato što tamo nema sadržaja. Svi sadržaji su premešteni ovde u podgrađe Petrovaradinske tvrđave. O njima detaljnije sa mojim sagovernicom Galom Gaj Milotinović. Galo, dobroveče. Dobroveče i vama. Šta nas očekuje večeras od 20:22? U 20:22 na drugoj strani mosta, odnosno na Novosadskoj strani mosta, počinje deo predstave Tesla iz umetniku u režiji Nebojše Bradića u izvođenju ansambla Srpskog narodnog pozorišta. Nakon toga preko mosta će krenuti svečana svetlosna povorka, tako mogu da kažem, simbolično, i doći ćemo do podgrađa Petrovaradinske tvrđave gde ćemo imati priliku da uživamo u Tesla svetlosnoj galeriji, u okviru koje ćemo vidjeti različite svetlosne, multimedijalne, audio-vizualne performanse koje su radili hrvatski umetnik Ivan Marušić Klif, bugarski umetnik Petko Tančev i italijanski umetnik Alberto Novello. Naravno, sve to je vodila naša koordinatorka projekta, doktorka Milica Stojišić, a upravo ovde u desnom tunelu Beogradske kapije imaćemo priliku da vidimo i rad svetlost studenta
studenata sa Fakulteta tehničkih nauka sa scenskog dizajna. Naravno, pošto je doček, neće ovo sve proći bez koncerata, pa ćemo tako slušati Nipple People, slušat ćemo DJ Dark Angel, Noise Distraction, Electro Guci, Đorđa Miljenovića i Kanda Kođe i Nebojša. Sutra se program nastavlja od 17 sati. Sa novosadske strane gledat ćemo još jedan svetlosni spektakl. Biće oslikano, da tako kažem, svetlošću Bedem i Petrovaradinske tvrđave, a nakon toga slušamo bend Mini Liniju i Kruder i Dorfmeister. Gala, kada počinje repriza dočeka? Sutra u 17 sati. Kada govorimo o nekim epidemijskim merama, da li je nešto potrebno? Potrebno je naravno da se nose maske, ali naravno kako se ljudi osjećaju, ne možemo mi baš da naredimo. Na otvorenom smo, tako je, i preporučujemo zapravo da se drži distanca i da se nose maske. Gala, jedva čekamo večeras i sutra i radujemo se 13. januaru kada ćete napokon otvoriti to zvanično evropsko... Kada ćemo napokon otvoriti mi Novosađani i naši gosti. Hvala lepo, Gala, i u ime dežurne ekipe srećna Nova godina. Hvala takođe. Eto, dakle, čuli ste Galu Gajin Milutinović. Dakle, meni ne preostaje ništa drugo nego da vam kažem da se utoplite, stavite kape, rukavice, šalove i u 20 i 22 budite sa novosadske strane Varadinskog mosta i budite deo zaista ovog spektakla koji je Evropska predstavnica Novi Sad 2021 pripremila, a u ime dežurne novosadske ekipe svima vama želim u narednoj godini dobro zdravlje i mnogo više lepih i srećnih trenutaka. Hvala Milana, tebi i tvoj sagovornici, a sledeći na redu je Niš. Tamo je naša novinarka Dragana Cvetković. Dragana, šta je sve organizovano i planirano za večeras kada je Niš u pitanju? Tamara, ja se nalazim na početku Kazandžijskog sokačeta. To je kultno mesto koje je ispunjeno kafićima. Naravno, nije jedino mesto sa kafićima u Nišu. Ih ima više, znate već gde je veselje, gde je merak, tu smo mi, naravno, prvi. Ovde je veselje počelo još oko jedan, negde u jedan, negde u dva popodne. I popularne su matine žurke. Dakle, ono što će obeležiti ovu novu godinu u Nišu, to su matine žurke, dakle, doček nove godine od 1 do 8 večeras. Svi kafići, barovi, pivnice, restorani prepuni su. Lepo je vreme, visoka je temperatura, bila sunce je i ljudi su bili i u kafićima, ali su radile čitavog dana i bašte. Od 8 sati svi ovi barovi i kafići biće zatvoreni, nisu organizovani dočeci nove godine u tim objektima, ali se može čekati nova godina u većim objektima koji imaju preko 100 i više mesta. I to su uglavnom organizovane grupe. Večeras imamo tradicionalno veliki broj Bugara i veliki broj građana Severne Makedonije. Ono što je obeležilo ovaj dan u Nišu, to možete da vidite i u kadrovima, to je velika gužva. Niš je svojevrsni trgovinski centar juga i istoka Srbije i ovde već nekoliko dana se ne prolazi ulicama. Ako možete bez automobila, bolje je bez automobila, jer su saobraćajnice prepune, znači čeka se na raskrsnicama i po pola sata. Dakle, sve je u prazničnom duhu već nedelju dana, sasvim sigurno. Vesela je atmosfera, trubači su deo ovog našeg niškog folklora na svim mestima u gradu gde ima ljudi i ono što se večeras organizuje za sam doček nove godine na centralnom gradskom trgu, to je koncert Zorice Brunclik i Alena Ademovića. Ali kažem, glavni nekako sva pažnja je usmerena na ovaj popodnevni matine doček ove nove godine. Dakle, vidite, veselo, novogodišnje i eto, ja samo mogu u ime naše ekipe iz Niša da vam poželim mnogo lepih vesti, mnogo više lepih vesti u 2022. godini. Tamara? Tako je, hvala Dragana na ovom uključenju.